A šta neće? A šta neće, ljubavi? Obati. Ajde penji se, ajde pogodi ga, ajde. Pogodi ga grudom snijega, ajde. Hoće li to? Sad nam sjenu radi. Da ga bate blesavi. Recimo, brate, blesavi. A di će moja Vita? Kući. Zašto? Šta ćeš kući? A? Vita. Mači mami dođi. Bok. Pašćeš tu. Eto ga. Pade. Aha. Šta sad? Šta je bilo? Molim maminu. Mokro. Je li puno mokro? Je. Ajde pogodi brata, ajde, uzmi. Di ćeš sad, pašćeš gore? Bartule, ne u glavu. Polako, polako, pazi. Pazi. A šta sad? Pazi. Bati. Šta ćeš ti, Aču? Pa recimo dođi, pomozi. Zovi ga lipo. Di si ti u auto? Di su ti ključi? Kako nemaš? Kako ćeš ući onda? Kako ćeš ući u auto? Evo ga. Šta Vita radi? I tita. A? Gdje je Vita? Oka. Gdje Vita igra? Je. A šta je ovo palo na pod? Šta je ovo? Bijelo. Šta je ovo? Tići, pogledaj. To je snijeg. Ne. Ajde drži, pogodi brata, ajde. Opa, uzmi u ruku pa baci na brata. Baci na brata, ajde. Di ćeš? Di ćeš ti? Ćeš pas na tu dasku? Polomit ćeš se, jadnalica. Čekaj, bit ću blizu. Hajde. Da te vidim. Bok. Aha, malo po malo. Još. Pazi, paše. Makni se od nje, pokrija si je.